Samo pametno, Roko, molim te, nemoj me privalit. Ne bojte se što na Pepina ja vozim pametno. E, ma niki dan si pa u fošu, čula sam ja. Evo, čuli ste, nisam ja kriv, bila je kiša, klizavo je bilo. Slušaj, a ništa ti se na auto ne vidi, a? Ma nije bio moj auto. O, e, tako. To je bio od poduzeća. Ajde, ajde. Mercedes, oni. Znate. Lipo li je. Ajme, puno vam je lipo, voća, aha, lipo. Nije to ništa, puno lipše unutri. A jema bi mirno, jema bi da se samo ptice čuju. Zato smo i gradili ovdikarec, da nam bude sve mirno, znate. A moj Roko radi po danu i po noći, ne voli on da mu svako šuška po glavi. Aj, izvolite unutri, drugarice Bepina. Aj, izvolite. Lipo. Prosti, dobro da sam usta živ, znaš. A lip ti je automobil. Je. Eši. A dobar je. A koje je marke, a? Renault 16. Koje? Renault 16. Ima 1,5 kubikov. Renault, e. 60 tipe konjom. Šiši konjom. Jaki, kao, ja vam moću, doktore. E, a lipo je, lipo je. Evo vidite. A čet ti je ovo vod? Ovo me vod garaža za dva tonovila, a ono namo mi je kangar za brod. Tišćat. Za dva brode. A more sad brod i glikser. E, i glikser. Ja, mali, jedna stvar se zaboravio, znaš. E, osti boge. A šta, doktor? A di ti je kangar, el kangar del aeroplan, ostije. To mislite za avion, jel? E! Čao će meni avion, doktore, dosta je meni i helikopter. Toliko da mogu pomidore prinašat. Mižerija, vidi. Amo čao, dojte unutra, E, poro mundan. Anđo! Ajmo čao, ajmo čao. Ajde, Belina.